Nova i remontovana oprema obezbeđena je u skladu sa prioritetima koje su naznačili pripadnici kikinskih vatrogasnih službi, kako bi se i na taj način poboljšala opremljenost i olakšao rad na terenu. Za te svrhe je grad izdvojio oko 2,2 miliona dinara. Ono što bih ovim putem želeo da istaknem jeste i važnost održavanja kvaliteta kako dobrovoljnog, tako i profesionalnog vatrogasnog društva. Kupovinom najvažnije vatrogasne opreme kao i remontom pumpi visokog pritiska obezbeđena je najprioritetnija oprema u svakodnevnom radu vatrogasno-spasilačkog bataljona. U različitim vanrednim situacijama o bezbednosti građana imovine brine i oko 800 vatrogasaca organizovanih u 10 dobrovoljnih vatrogasnih društava. Zahvaljujući gradskoj upravi, zadnje 2-3 godine dobijamo svake godine nešto novo od opreme. Svako društvo je popisalo svoju opremu i dobija ono što je najneophodnije za normalan rad. Naredni problem koji što pre treba rešavati je nabavka novih vozila. Vozila su nam stara po 35-40 godina, ali se nadamo kako opština, kako staje polako na noge grad Kikinda, ja mislim da neće zaboraviti vatrogasce, da će dobrovoljci dobiti ono što zaslužuju. Aktuelni prolećni poljoprivredni radovi znače i dodatni oprez. Naime, paljenje žetvenih ostataka često u ataru prouzrokuje požare, te će stoga u svim vatrogasnim društvima biti organizovana dodatna dežurstva.